glas, posle tebe nemam gde, volela sam s tobom sve. 5 minuta vreme je stalo, hteo si da razmisli malo o tome što si rekao, a gadno si se prešao. Ti bi sada više slobode, Vidim, povremeno otišao. malo da odeš, Ne, to je to. pauza za oboje. Misliš tako dobro je, platit će te želje tvoje kad se ostvare. Videćeš sa slikama kako sam se provela, bit će premijera novoga partnera, poljubac i posveta. Da. E, taj pesma dobro. Maja Berović. U tvojim očima se vidi da me voliš, da me želiš. Zašto mi onda svoju ljubav ko na kašičicu deliš? Zbog tebe kažem tugo, dobar dan, jer jedino na ljubav slaba sam. Da neko drugi me tako ko ti povredi, robijala bi ga, ili ja ne bi bila ja. Što me teraš da te ostavim, kad znaš da bi bez mene pukao zadar? Što si Vaša prema stvar. meni grub, ne radi to, što da mrzim celi muški rod, što da se drugima Stvarno, svetim, uvek kad tebe se setim. Promeni se, ako voliš me, promeni se. Na mome ostrvu tuge, ja nemam mjesta za druge, ostaje. Izvini, molim te. Izvini, izvini. Otkud ona ovdje u ovom dijelu? A? ne znam, kaj su obi tamo, Kraju. da. Izvinjavam se, kolege moje. Kolege, razumite me, molim vas. Neka gradom priča krene da prodao sam čast zbog žene. I kako moja mladost mene. Povratak crnog stola. Crni sto vraća se. Znao sam da si udata, Da. a nisam mario za to. I mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. Sedimo za istim stolom, ćutiš ti, ćutim ja. Gasimo sa alkoholom vatru u grudima. Ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli, prekasno, prekasno. U kafani punoj dima, sedim tako s drugovima, pevaju se naše pesme, toči vino ko iz česme. Nisam znala da ćeš doći, kad u neko doba noći dolazite ti i tvoja nova devojka. Našminkana, doterana, lažni osmeh na usnama, privila ti se uz telo, ko da kažeš što je moje bilo, sad je njeno. Pa kaže, što me diraš tu, tu srce puno bola, dovodiš mi nju, dovodiš do moga stola, smiruju me svi, da ne poludim, da polomim sve, vodi je što pre. Dobro je. A što je tužna tako Šta ti radi simpatija? Spa. Abarate, sjebac. Abarate. Kada Abarara. vidiš me u klubu, aj pali. Aj pali. Pozdrav za Jacksona. Jacksone, konju, da Bog da te kao. Jacksone, Govedo, jedu, svaka da ti bi mogo čast. pojedu. Ma šta mu svaka čast, nije mi dao ni ja pojedu, idiot. Nemaš dečka, top, ja bi da vidim sta, a ona ne bi ništa, ona bi da meša, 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 meša. Da li spavati? Ja nisam spavao uopšte. Pa nije, bre.
jutro s ono... Previše kontrole, previše, i telo joj se opire, broma zepam jedan ili dva, dva. Na mene kontradeluje, ženi toj, sad je kraj, aj, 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 aj. Dugo sam se ja pod ručnom držala, sad gledaj me i uživaj. Kad ova žena gori, tad gori sve, kad kažu joj uspori, tad lomi sve, ne jedno, već sto puta. Hoću ja, hoću da budem luda, bar pet minuta. Dobro, ne znam. Ali ona je bolja malo pre. Koja? Kad ulazi se malo bliva. Kada si ušao sa njom? Ima i ova, kada si ušao sa njom, onako lepi doteran, pomisli, Bože, da je moj, barem na samo jedan dan, a onako da vidi to, uz tebe sva se pribila, ma nije mala, naivna, zna ona šta je dobila, a ti od meda slađi si, dogledaš me preko nje, ma ajde, otprati je kući, brzo proći će nam noć, pogled tvoj će me dotući, zovem votku u pomoć. Ajde, vodi je da spava, slaži da si umoran, pa je bar do jutra, budi neveran. To je Slavica Čudovaš. Pozdrav Slavica. Pozdrav Slavica Čudovaš. Prijatelju moj, ne misli on od tebe nešto pre, i moja bila je, ma imali je svi, ostavi je ti. To zamisli. Videćeš je, druže, srećeš ženu tu, reci joj da davno ne pitam za nju, da sam tužan i sam, da samo za tugu znam. Ne govori njoj da sam prodao sve, da noću pijem zbog nje, nemoj, druže. Joj, Bože. Joj, doći Džani na žurku, na primjer. Džani, Jana. Čera će biti dobar nastup. Misliš? Čera se. Slabo. Uf. Valjda će doći neko dobar. Da li spavamo malo, možda bolje spavamo. Možda bolje spavamo. Pa jeste. Ja sam ležao, u pola devet ustao, pržio više, nigde žive duša, onako viršla se, ja ovaj sam, ko čovjek, konačno. Pa znam više od spoda, to što sam gledao. Samo ih ubatiš ovako, ono gotovo. Familio. Ej, tugo moja, vidi kako pevam, na mom mestu svoju belom drugu ženu gledam. Hej, mili kume, za nju burmu čuvaš, a ja pevam i ludujem, ko da želim druga. Nisi tela ti, prster moj, da te žulja, da ti smeta, da ga izgubiš i ne znaš da je. Baš obrazi moj, druga te tela je da me kuva, da mi sluša i sudove, da mi pere pa. Ajde, imam dojnog, ajde, ajmo vam. A? Ajde da do... Čekaj, ispuši veš. Ajde zapra. Ajde zapra. Ajde, mora ti čuva. Prošao brzi voz druga tela je da me sluša, da mi kuva i sudove, da mi pere na zdravi i napise i pume se na sto. Razbi čašu od zid. Kada dođe red na tebe, udaj se za nekog druga mu. I pozovi me i... E, lego si mi na mesto, bravo! Ima kurac, ja tu namestio sve. Čovjek, tačno sam znao. Idi lezi, ajde. Ja ću ići još malo. Ajde. Ajde, čao. Ajde, čao. See you tonight. See you tonight. See you tonight. Oprosti, ženo, što majkom te ne zovem ja, iako si mene rodila, na tuđi prag me ko senku spustila, oda si barem
molitvu izustila, da Bog ti oprosti. Nisi me, ženo, rodila srećnu, ako baš želiš znati. Ma još me jednom rodi, al srećnu, pa me u reku baci. Zato te majkom zvati ne mogu, to mi ne zameri. O, kako boli kad znaš da nisi dete ljubavi. Evo ja ću, evo ja ću svoje srce da ti pozajmim. Neko mora, evo ja ću da kažem ja te ne volim. Evo ja ću, evo ja ću da na leđa stavim ovo sve i po tvoje noge pašću kada me tuge salome. Nijedna okrutna reč od tebe mi ne dolazi, jer si čovek na mestu svom i žališ me ti. Znaš da dala sam ja za našu ljubav godine, zato nemam srce za kraj i srušim ti sve. Evo ja ću, evo ja ću svoje srce da ti pozajmim. Neko mora, evo ja ću da kažem ja te ne volim. Ćao. Evo ja ću da na leđa stavim ovo sve i po tvoje noge pašću kada me tuge salome. Nijedna okrutna reč od tebe mi ne dolazi, jer si čovek na mestu svom i žališ me ti. Znaš da dala sam ja za našu ljubav godine, zato nemaš srce za kraj i srušiš mi sve. Oh. Evo ja ću svoje srce da ti pozajmim. Neko mora, evo ja ću da kažem ja. Kako ću ja sad skinuti ruhavicu?